došli u emisiju za Beograd. Orkestar Bojana Ristića i dakle nešto drugačiji Beograd. Vi niste iz Beograda, ali često ovde boravite. Ali hajde da kažemo vaše zasluge za Guču. Dakle, šta ste osvojili? Upravo tako. 2002. prva truba Guče. 2004. prva truba Guče. 2008. je najbolji orkestar Guče i 2016. najbolji orkestar Guče. Dakle, tradicija i živi se za trubu u vašem kraju? Pa, to s malu nogu već kad se rodi dete, već njemu se truba daje, tako da truba je nama san svakog s juga Srbije, stanovnika ko živi dole, tako da trubači žive od toga. Da, mi je nekako možemo i ovo gostovanje da nazovemo u susret Đurđevdanu. Verujem da ćete sad za Đurđevdan imati puno posla. Pa mi smo, ja slobodno mogu da kažem, već 10 dana na putu, tako vidi si po mom glasu da svakog dana radimo. Ali ovo je stvarno izuzetak i Aleksandra, ovo je zbog tebe i našoj televiziji. Hvala. Najbolji orkestar je došao iz Vladičinog Hana, direktno zbog ovoj emisiju. Divno, divno. Šta možemo da kažemo o Beogradu? Beograd vas uvek primi širokih ruku. Pa, Beograd je naš drugi grad, tako da mi ovde živimo od njega. Tako da smo stalno više u Beogradu nego što smo kući. Tako da ovo je naša kuća druga, slobodno mogu da kažem. Divno. Osim toga što sjajno svirate, imali smo priliku da čujemo i naše drugačije aranžman pesme Čaj šukarije, a sada ćemo da čujemo Maljčiki, je li tako? Upravo tako. Za sam kraj emisije za Beograd, poštovani gledalci, dakle nešto drugačiji završetak gradskog programa. Budite dobro, ostanite uz televiziju Naša i dakle večeras ekskluzivno još jednom dakle da najavim intervju sa Zoranom Zajevim koji je izazvao veliku pažnju javnosti i šire i dakle u 23 sata na televiziji Naša. Mi uz ovu dobru pesmu i uz našu trubu završavamo našu današnju emisiju za Beograd. Prijetno!